Svima ljudi, ja sam Luka sa kanala Mr. Folklore i u ovom klipu ćemo snimati, snimat ćemo otvaranje čestova koje sam ja dobio. Znači, igrao sam malo iza kamere, da skupim malo trofeje, da uđemo u drugu arenu. Znači, očekivao sam neki mali opening, kad ljudi pita šta sam dobio. Magical chest. Znači, nisam još lutio za magical chest. Znači sam ga dobio i onda sam stavio, znači snimim klip, tako sam mislio. I evo, nadam se da će biti uspješan rekord. Kao što vidite, ušli smo u arenu 2. Malo sam igrao, znači povećao sam trofeje. Kao što vidite, lako ćemo ući u 3. arenu. I eto. Ok ljudi, znači, izvinite što sam zastao sa snimanjem. Nešto tamo buše pa sam čekao da prestanu. I evo sad su prestali, znači, još malo nam fali za Barbarian Bowl. Tako da eto. Znači, jedno čekam da otvorimo. Ali to ćemo sad, znači, da otvorimo. Idemo. Ok. Krećemo sa free chestom, ljudi. Znači, prvo da vam pokažem deck. Znači, ubacio sam minione, nešto sam malo otvarao na free chestu i dobio sam minione i peku. Znači, dobili smo peku. Ovdje su mi donirali musketara na level 2. Ali nisam teo ništa sada da ovdje upgradeam. Znači, zajedno sam mislio da upgradeamo to. I ajde, krenut ćemo od free chesta. Ok, 32 golda. 1 goblin. 3 archera, super. 33 golda. 1 knife. Ovo minione možemo da upgradeamo, super. I gobline. Dobro. Idemo na silver chest, ljudi. Znači, odlučio sam da ću da gemam ove. Ok, još jedan minion, super. I archer, arrows ove. Znači, to je super. Idemo, znači, otvaramo drugi silver chest, 20 golda, 1 spear, 3 arrowsa, ljudi. Znači, moći ćemo baš dosta da stavimo arrowsa. Ok, otvaramo golden chest, ljudi. Imamo 1056 coinsa, znači, to je mnogo dobro, ljudi. Idemo. Skeletone smo dobili. Dobro. Minione. Ok. Goblin hat, super. I 8 spear goblinca, to je super. Ljudi, ostalo nam je još crown chest i magical. Ok, znači hvata mi trema. U ovom klipu ćemo otvoriti i još jedan crown chest, znači napadat ćemo i idemo, ljudi. Crown chest, 194 golda, super. 2 gema. Spear goblini, 5 archera, 17 skeletona i 3 gianta. Ok. Znači, 3 gianta smo dobili, ljudi. Ovdje. Možemo da upgradeamo. Mada neću. Ne verujem da ću hteti. Ljudi. Došao i taj trenutak da otvorimo magical chest. 216 golda. Ok. Nije mnogo. Očekivao sam više malo, ali dobro ide. 2 arrowsa. Odlično, ljudi. Odlično. Odlično. Minioni. Ok. Ovo mora nešto dobro bude.
Ok, sad ide jedan rare karta i epic. Ok, 8 peke, ljudi, 8 peke. Wow. Ljudi, epic karta. Došao i taj trenutak, ljudi. Baloni. Ok, ljudi. Znači, ovo je bio odličan chest. Odličan, znači. Dobili smo mnogo stvari. Mislio sam da ću dobiti onaj Goblin Barrel, ali očigledno ćemo skupljati para za njega. Sad ćemo samo upgradeati ovo, ljudi. Znači, peku upgradeamo. Možemo na level 3. Ovo upgradeamo. Minione, znači. Dobijamo level 3. Valkyru. Arrows, znači arrowsi su nam mnogo važni, moramo da ih upgradeamo. Imamo za još jedan, znači. Ljudi, 4. smo level. Možemo da promenimo ime. To je super, ljudi. To je super. I eto, ljudi. Znači, ovaj klip je... Znači, u njemu smo dobili ovaj. Temeni, aha, imamo ovdje. Ovo je epic karta. Imamo još jednu kartu, samo da ćemo da uskladimo. Idemo na TV Royal da uzmemo neku. Da li imamo ovdje balon neki? Bone pitak. Idem. Da vidimo, ljudi. Mislim, očekivao sam taj Goblin Barrel, ali nema veze, znači dobili smo i ovo. To je super. Nema ništa sa ovim balonom. Evo ima ova. Mada velike. Ali sad ćemo mi da iskombinujemo nešto, ljudi. Znači ubacujemo balona. Pa sad bi umjesto Goblin Hata. I ovako bi bilo to. Ali Goblin Hat mi je mnogo važan. I morat ćemo da izbacimo, izgleda, Fireball. Ili neću, ovako ću ostaviti, znači probat ćemo ovako jednom da napadnemo, pa ćemo vidjeti, ljudi. Ok, idemo, znači Bone Pit, Arena, Degan, protiv Degana igramo, ok. Ja zaboravio sam promeniti ime, ali sad ćemo, znači posle ćemo promeniti. Bacimo peku level 3. Znači, isti smo level. Bacit ćemo Valkyru. Vidite, ljudi, kako je jaka peka. Bacit ćemo ovako. Ok, baterija je prazna. Znači, sjebo sam je skroz. Ali dobro, ne vezi. Eto, to smo, znači, sad ćemo baciti Baby Dragona da uništi ovog njegovog. Ok. Izvinite ako se čuje nešto, znači spolja rade mi nešto mama i tata. Prave neki roštilj. Pa eto. Ok, imaju mnogo bolje ove minione. I sad idemo na našu strategiju, ljudi. Ok, to je ova strategija, ljudi. Znači, imamo rage. Znači, bilo bi super. Ali, pošto nemam, jebika.
Ok, ljudi, uzeli smo već jednu zvezdu pomoću balona i njega ću se sigurno koristiti dok mi ne dosadi. Naravno. Ok, bacao je... Giant Skeleton ima. Ok, neće on dugo, ljudi, tu bacamo mi balona. Ok, gotova nam je kula. Ali nema veze. Znači, bacamo sve ovdje. Jebik. Super, 700, odlično, ljudi. Ja sam zadovoljan. Idemo sad vazdušnom linijom. Da probamo nešto, sad moramo i da sačuvamo kulu još. Zamislite to. Ok, Valkyriju bacamo i ljudi... Pa ne znam da li je ovo to, mislim. Ja mislim da je to, ljudi. Ok, uzeli smo 3 zvezdice, znači odmah napišemo good game. Nije nešto ova igra, znači izdominirao sam ga. Eto. Ok. Ušao sam u neki glav, znači Barb with Bambo. Jebem ti. Imam već 40 donacija. Super. I možda mi daju Eldera, znači, nam pojma. A Jota, protiv Jota. Evo, ću napisati poz za Jota snima. No. Sad ćemo to napisati, ok. I eto. Sljedeća epizoda će sigurno biti Clash of Clans, ali ne znam šta, znači moram smislim još. Možda ću snimiti napad u Varu, ne znam, vidjet ću. Ali to tek sutra. Neću, znači napad u Varu zato što nam je već u Varu, već sam u Varu, a nisam. Znači imamo klan Var, ali nisam u njemu. I završava se tek za 6 sati, tako da malo je to zeznuto. Ok. Znači, ova strategija je super. Znači, Boldrag, tako nešto. Znam da je tako nešto u ovom Clash of Clansu. Tako neka fora za strategiju, ali ja ću tako da je nazovem. Boldrag. Dragbol. Ne, Draglon, tako nešto. Draglon. Valjda tako, nemam pojma. Ok, izvinite, znači, zvao me neko. Mora sad prekidem snimanje. On je u međuvremenu meni bacio musketara i sjebao me. Do kraja, naravno. Bacamo Spear Goblinse. I ljudi, ovo je gotovo, ja mislim. Znači, ne može se izvući lik. Gledajte sad, ovo je kraj. Eto, vidite, balon je... Znači... razočarao sam se iskreno balonom, što sam ga dobio. Ali... sad mi je stvarno super. Ok, odigrat ćemo još 2, ako pobedimo. Znači, trebalo bi još 2 da odigramo. Bacamo mi ovo. Odmah. Minione. Nek tamo ruši to nema veze. Srušit će, boga mi je dosta. Uzimamo jednu kulu, ljudi, već. Tako je. Super. Valkyru ćemo baciti.
Bacamo mini peku. Spear Goblins, znači svaki slučaj i idemo. Poslije ćemo sačekati za balon. I to je to. Mislim, sad bi mi bio dobar Goblin Hat, ali ne mogu sve ljudi. Ne mogu, znači, izvinite. Ok, barem jedan hit. Tako sam i mislio da će uraditi i to je super ispalo. Ok. Valkiriju ćemo ovdje staviti da sruši te arčere. Trebalo bi da mu uzmemo kulu, ljudi moji. Znači, trebalo bi. Ne sad, ali ćemo mu valjda sad uzeti. Neću da se branim, znači sada... Evo, uzimamo. Tako je, ljudi, 3-0, fali nam još samo jedna kruna. I to će biti to. Odvalili smo, znači, lika. Nije znao da se nalazi, ljudi. Još malo pa smo arena 3. Znači, brzo smo. Ha, evo, vidite. Ok. Tu. I free and play. Ako hoćete. Friend, ako hoćete, znači. Vidjeli ćemo ih. Sad ljudi, što da vam kažem, skupljamo za ovaj bacanje. Znači, ok. Izgleda da su već počeli, neko ih je zaustavio da sa mnom odigraju. Nema veze, znači. Ok. Ne znam da tu uzmem musketara na level 3. Mogu bi, pošto nije loša, mogu bi da ga stavim u prvu postavu. Sad ćemo umjesto Valkirije. Ovako. A Valkiriju Fireball. Tako ćemo ljudi sada uraditi. Znači probat ćemo tako, ako ne ide ništa. Ok. Ok, znači gledno, znači nisu još tu. I preći ćemo u napad, znači prvo uzmemo musketara. Tako. I od sada, znači, ljudi skupljamo za Goblin Barrel, koji će najvjerovatnije umjesto tog musketara. Ali on je za sada, ljudi. Ok. Znači, nećemo da žurimo, skupljamo pare, ali skupljamo, ne trošimo ih. Ok. Sad ćemo tako. Nisam malo htio da radim, ali ajde. Neću ga ni taći. Što je odlično. Ok, ovo nije neki nubar. I teško ćemo mu nešto uraditi, ali mi, znači, nama to nije problem, ima da mu uzmemo barem 2 zvezde. 2 krune, čuj me, ne zvezde. 2 krune. Ok. Sad ćemo baciti, znači, minijone. Dobro smo mu odradili, on ima Witch. Međutim, ja imam Valkiriju koja je za Witch bog. Ok, neće ga ni taći. Hoće jednom, mislim. Da, dobro, nema veze. Ok, jednom je pucala. Pucao musketar.
Nemam pojma. Da li je žensko ili muško sada, brate, ovo ima periku, vidiš. Nas. To me od uvek bunilo, ljudi. Sad ćemo ovako, ljudi, znaš, dobro. Izgleda da će nam uzeti zvezdu, da. Ali mi idemo, znači jurimo. I mi uzmemo Spear Goblins, on će sad sigurno, da, to isprečit će nas. Ali samo jednom hita ih. Izgleda da uzimamo zvezdu, ljudi. Ovu krunu, bre. Dobro. Roka će musketar tamo. I odlično sam bacio arrows. Archer arrows. Uvijek se zbunim, ljudi, oko toga. Ok, ovo je znači kao fora ko da ga pobedio. Ali dobro. Arrows bacamo naravno. Jao, sad sam se zajebao. Ljudi, ovo moramo brzo da uradimo. Op, ne. Tako je. Ok, imamo crown chest, ali... Ne znam. Ok, možda bi ovako bilo najpametnije. Ne bi. Mislila sam, ljudi, da će uspjeti Spear Goblinsi sami da nanesu štetu, mada zavarao sam se. I ok, ljudi. Ljudi, otvorit ćemo još jedan crown chest i završit ćemo ovu epizodu. Znači, traje baš dosta. Odužila se. Ok, dosta golda, to mi znači mnogo. To mi znači mnogo, ok. 4 arrows. S tom smo dobili, no do njega ne koristim i ne zanima me. 21 minion. 50, ajde, ništa ne gubim. Dobro. I 4. level minioni, super. Ok. I sad, ljudi, skupljamo za... Kako zove ovaj? Princ je u shopu, nisam vidio. Znači, i njega volim, ali više volim barel. Pošto princa smorio me, ljudi, realno. Princ, tako da, eto. Ljudi, sad ćemo ući na druge akaunte, čisto da... Ok, nešto zeza, ljudi. Nešto zezam. Ali nema veze. Poslije ću namestiti. Izgleda da ne mogu da se ulogujem nešto oko Mobizena, nije u redu. Ne podržava to. I ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjela, ostavite like, share and subscribe. I da, ljudi, znam da nije vezano za Clash Royale, ali evo, sad ćemo da vidimo. Znači, ulazimo u Clash of Clans i samo da vam pokažemo ovo, ljudi. Dobio sam Barbariana Kinga na level 3, ljudi, znači još malo pa imamo ability. Znači još 2 samo levela. To je ukupno 37. Da, 37.000 darka, valjda, ne znam. Evo sad ćemo.
17.500, znači uvek se povećava za 2.500, to će biti znači 37.500. Ok. Dobro, imam nešto da naći na vezi. Česko ćemo napasti ljudi. Kako šiš? Inače stavio sam baraku da mi se radi. Ok. Ok, ljudi, 5% je baterije. Znači, nisam trebao da uradim, ali nema veze, evo časkom ćemo napasti samo. Bacamo sve to. Znači, uzimamo jednu zvezdu, to znam. Ali, 2. Dobro, 2. Ok. 55%, ja mislim da nećemo moći ljudi ovo da okončamo. Stvari, moći ćemo. Ljudi, da li ćemo moći? Nećemo. Nećemo. Da, nećemo ljudi. Moći, umire mi King. To je veliko tragedija. Bio je dobar čovjek. Želio bih da mu posljednje sekunde njegovog života oprostim za sve što sam mu uradio. Nisam htio. Ok. Ljudi, nećemo moći, znači 100%, ali 91%, znači što da ne nabijemo malo posto. Sumnjam da ćemo gol mine uništiti, ali ajde. Hoćemo, da li ćemo? Da. I pipnuli smo ovaj mine, super. Ljudi, da, znači smaram više, počeo sam da smaram. Znači, to je to što tiče, nas, like, share, subscribe, vidimo sljedeći put.